moram da kažem neko svoje mišljenje da žene predstavljaju ozbiljan stup porodice i ozbiljan stup društva i zbog toga je bitno da se naše mišljenje čuje. Sa sigurnošću mogu da kažem da nikada nije bilo bolje vreme da se neko dokaže svojim kvalitetima i radom. Naša zemlja je jedna od retkih gde se rad žena vrednuje isto koliko i rad muškaraca. Mi smo izuzetno napredovali poslednjih godina, pre svega što je Srbija jedina od zemalja van Evropske unije i uvela indeks i rodne ravnopravnosti i nekoliko, naravno, drugih organizacija koje mere indekse vezano za učešće žena. Negde smo na 16. mestu, negde na 19. od znači skoro 200 i država i to su svakako fascinantni podaci. Velika podrška je data sada mladim budućim mladim majkama kroz sve ove mere podrške politici rađanja i to je zapravo pokazatelj koliko je naša država ozbiljna i odgovorna i kako se na pravi način hvata u koštac sa najtežim problemima kao što je pitanje demografije. Danas žena u Srbiji zaista može da se osjeća mirno, da zna da je sigurna i da zna da je bezbedna. Žene, pogotovo majke, to je ono za što se borimo, to jeste politika Srpske napredne stranke. Moje iskustvo je stvarno pokazalo da su žene i odanije i lojalnije i vrednije i na kraju krajeva efikasnije i to je bio jedini razlog zašto i oko mene uvek bilo pričam sad sa poslovnog aspekta zaista više žena nego muškaraca. To nemojte da zaboravite, to je izuzetno važno i zato je žena osnov svake snažne porodice. U saopštenju za javnost Poverenstva Srpske napredne stranke u Valjevu se kaže: Poverenstvo Srpske napredne stranke u Valjevu neizmerno se zahvaljuje predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću na bezuslovnoj podršci, trudu i ličnom zalaganju, kao i napornom radu da u Valjevu bude otvoren pogon renomirane nemačke kompanije Bizerba, koja je svetski lider u proizvodnji preciznih vaga i jedan od vodećih dobavljača hardverskih i softverskih rešenja iz oblasti sečenja i etiketiranja. Grad Valjevo je na ovakvu investiciju čekao više decenija i to je siguran put ka daljem ekonomskom rastu i celokupnom razvoju ne samo našeg grada, već celog Kolubarskog okruga. Reč je o velikoj investiciji vrednoj 30 miliona evra, koja će obezbediti 400 novih radnih mesta sa platama znatno većim od prosečne. Pogon u Valjevu biće izgrađen na 10.000 metara kvadratnih, a početak proizvodnje očekuje se najkasnije u četvrtom kvartalu 2022. godine. Uz novi pogon nemačke kompanije koji će biti otvoren u Valjevu sledeće godine, brze saobraćajnice i Iverak Lajkovac deonice duge 18,3 km, čija je vrednost radova 158 miliona evra, a čija je izgradnja u punom jeku i koji će povezati naš grad sa autoputem Miloš Veliki. Valjevo je na sigurnom putu opšteg napretka i razvoja. Valjevo je decenijama čekalo na izgradnju novih fabrika, otvaranje novih radnih mesta, gasifikaciju i izgradnju kapitalne infrastrukture. Građane Valjeva u godinama koje dolaze, zahvaljujući novim investicijama, čeka sigurna budućnost, kaže se uz ostalo u saopštenju za javnost Poverenstva Srpske napredne stranke u Valjevu. Saopštenjem za javnost oglasilo se i Udruženje građana Lokalni front Valjevo. Udruženje građana Lokalni front Valjevo i Koalicija Moramo prikupljaju potpise građana za kandidaturu profesorke doktorke Biljane Stojković na predsjedničkim izborima. Valjevke i Valjevci svoj potpis za buduću predsjednicu Srbije mogu dati u prostorijama Lokalnog fronta Valjevo u ulici dr. Pantića broj 37 svakog dana od 14 do 20 sati, zaključno sa petkom 11. martom.
Biljana Stojković je rođena 1972. godine u Beogradu, završila je Zemunsku gimnaziju, a diplomirala i magistrirala na Biološkom fakultetu u Beogradu. Doktorirala je na Biološkom fakultetu, na kojem je redovna profesorka na katedri za genetiku i evoluciju. Autorka je brojnih publikacija u međunarodnim časopisima iz oblasti evolucione biologije, koje je posvetila i dve knjige. Biljana Stojković je izabrana i za članicu Saveta Evropskog društva za evolucionu biologiju, kaže se između ostalog u saopštenju za javnost Udruženja građana Lokalni front Valjevo. Ministarstvo odbrane Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis na Vojnu akademiju koji je otvoren do 31. marta ove godine. Pre podnošenja prijave kandidati iz građanstva treba detaljno da se upoznaju sa uslovima konkursa za upis, pa je uz ostalo tim povodom organizovana posjeta brojnim srednjim školama u Srbiji kako bi se učenici bolje upoznali sa samim radom i funkcionisanjem ove visoke vojne obrazovne ustanove. Tako su boravili i u tehničkoj školi u Valjevu. U cilju promocije vojnog poziva, a u skladu sa planom promocije vojnog školstva širom Srbije, danas smo došli u Valjevo da predstavimo vojne škole, kako vojnu akademiju, tako i medicinski fakultet vojne akademije i srednju stručnu vojnu školu i vojnu gimnaziju. Evo vas, dakle, u tehničkoj školi ovde se đaci obučavaju za mnoga važna zanimanja koja također mogu da koriste Vojsci Srbije. Tako je, s obzirom da Vojna akademija ima 7 akreditovanih studijskih programa, svako od njih može pronaći svoje interesovanje na Vojnoj akademiji u sklopu akademskog obrazovanja svoje struke. S obzirom da je ovo uslovno rečeno tek krenulo, naravno da nije, ali kakvi su vaši utisci i kako reaguju mladi ljudi na uniformu? Hvala. Mladi ljudi pozitivno reaguju, veliki odziv za vojne škole, posebno za vojnu akademiju, što sam napomenuo da ima 7 akreditovanih studijskih programa, gde svako može da pronađe svoje interesovanje na akademiji. Kakva su dosadašnja iskustva? Dosadašnja iskustva su pozitivna, nailazimo samo na pozitivne komentare, tako da vojska i dalje ima svoje renome u državi. Video sam ovde da ima i zainteresovanih dama za posao kojim se vi bavite. Pa naravno, devojkama je pogotovo, ja mislim, atraktivno zato što pre nisu bilo mogućnosti, tako da devojke se jako lako uklope u tu sredinu i mogu vam reći jako prija biti u tako odgovornoj nekoj sredini gde, eto, vlada disciplina. Vi ste mlada osoba, pa mi nije problem da vas pitam koliko imate godina. 21. Evo, sa 21 godinom, ono kaže se, ja mogu sve sa 22, jel tako? Ali siguran sam, vi sa 21 množe mnogo toga. Kako ste se vi odlučili za ovaj posao? Siguran sam da ćete ta neka vaša iskustva preneti i mladim ljudima ovde. Pa, naravno, mislim, tu je ljubav prema otadžbini, tako da to je prvi razlog zašto me to privuklo, jel te, Vojna akademija. Takođe, odgovornost, disciplina, sve što može Vojna akademija da pruži, takođe siguran posao, nakon toga to me isto privuklo, tako da, kao što je kapetan rekao, ima tu raznih oblasti u kojima svako može da se pronađe, tako da svako može da odabere ono što voli i da se bavi. A šta ste vi odabrali? Ja sam odabrala vojno-mašinsko inženjerstvo, tako da, trenutno sam na trećoj godini studija i... Svaka vam čast. Kako su vaši roditelji, dakle porodica, kako reagovala na poziv koji ste odabrali? Pa naravno, tu su da me podržavaju pre svega. Bili su jako srećni i iznenađeni time što sam izabrala, ali tu su od početka sa mnom i ostaće do kraja. Mladi se nekako baš ne usuđuju tako lako, misle da je vojna škola teška, disciplina, uniforma. Kakvi su vaši utisci? Pa slažem se da je teško, ali... Mislim da uz dosta volje i stvarno ako volite to i želite, da to može stvarno da urodi plodom i da bude jako lepo iskustvo i da eto, nešto lepo izrodi iz toga. Do sada plan je da obiđemo sve veće, a i manje gradove Srbije. Konkretno, lično sam bio u Novom Sadu, Subotici, Somboru, sada Valjevo, Ub, Jonica, Ljig. Pozvao bih sve mlade ljude koji su željni izazova i rizika, a žele da služe svojoj otadžbini i državi, da se prijave za vojne škole. Pozivam još jednom da je svake subote do kraja konkursa, to je do 31. marta, mogu lično dođu na Vojnu akademiju da se uvere način funkcionisanja Vojne akademije, sportske resurse, kabinete, da vide kako žive kadeti i time se lično uvere u stanje Vojne akademije. Konkurs za upis u Vojne škole, Vojnu akademiju, Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, Vojnu gimnaziju i srednju stručnu vojnu školu otvoren je od 15. februara
do 31. marta 2022. godine. Čast, znanje, Srbija. Prijavi se. U prvoj sedmici februara vazduh je bio zagađen, iako su sneg i vetar ublažili koncentracije zagađujućih materija. Najviša srednja dnevna koncentracija u utorak 1. marta suspendovanih PM10 čestica je 94,96 mikrograma po metru kubnom. Najviša srednja dnevna koncentracija suspendovanih PM2,5 čestica zabeležena je u sredu 2. marta u vrednosti od 59,23 mikrograma po metru kubnom. Istog dana u 19 časova zabeležena je maksimalna satna koncentracija u vrednosti od 213,62 mikrograma po metru kubnom za suspendovane PM10 čestice i 126,55 mikrograma po metru kubnom za suspendovane PM2,5 čestice. Visina aerozagađenja u protekloj nedelji je bila takva da je svako mogao da oseti zdravstvene tegobe. Članovi osetljivih grupa su mogli doživjeti ozbiljne zdravstvene posljedice. Svakog dana, kada su izmerene izuzetno visoke koncentracije zagađujućih materija, vazduh je predstavljao i rizik i vanredne zdravstvene uslove za sve stanovnike Valjeva. Nijedan organ javne vlasti nije obaveštavao javnost o stanju kvaliteta vazduha, niti o opasnostima za zdravlje, kao ni merama za zaštitu od aerozagađenja ili merama za smanjenje uticaja na životnu sredinu. Na dan 6. marta, po podacima Državne merne mreže za automatski monitoring kvaliteta vazduha i informacijama koje objavljuje portal Ekstremna ekologija u vazduhu, u Valjevu je od početka 2022. godine zabeleženo ukupno 57 dana sa prekoračenjem dnevne granične vrednosti suspendovanih PM10 čestica, čime je prekoračen limit od 35 dana kada je dozvoljeno godišnje prekoračenje granične vrednosti. Prema podacima merenja vazduhu u februaru 2022. godine podjednako je zagađen u odnosu na isti period 2021. Mere za smanjenje zagađenja vazduha ne deluju. Valjevka Bojana Lalović-Milanović dobitnik je nagrade Mina Karadžić za najboljeg školskog bibliotekara u 2021. godini koju dodeljuje Društvo školskih bibliotekara Srbije. Bojana radi u osnovnoj školi Nada Purić u Valjevu i u osnovnoj školi Prota Mateja Nenadović u Brankovini sa oko 700 đaka koje redovno uključuje u brojne programe i aktivnosti. Društvo školskih bibliotekara Srbije od 2013. raspisuje svake godine konkurs. Postoje naravno određene propozicije, dokumentacija koju priložite i ja sam ove godine prikupila dokumentaciju i poslala je, pa iskreno, bukvalno 5 do 12 iz nekog malog straha da li će to biti dovoljno, ali pokušala sam i na kraju komisija koja je procenjivala kandidate je ocenila da je moja prijava najviše ispunila njihove zahteve. A je li bilo očekivano, s obzirom na to da ste se sami prijavili, da će nagrada ipak doći u vaše ruke? Nekako znate i svesni ste svojih kvaliteta, ali opet jel očekujete da to dođe do vas? Priželjkivala sam, ali nisam očekivala. Nekako sam možda i previše kritična po mom radu, mada kada se sve stavi na papir i kada vidite šta ste sve uradili, niste ni svesni koliko je rada iza vas, koliko ideja, koliko novih stvari, i onda na kraju kada ta nagrada stigne, to je samo priznanje da ste radili onako kako treba. Ja čak u toj prijavi nisam ni navela sve stvari koje sam radila, samo onako najznačajnije i one koje su tražene po propozicijama. Bitno je da ste član Društva školskih bibliotekara, da doprinosite radu, da inovirate rad svoj i da se trudite uvek da ispunite ono svoje osnovno, to jest da približite deci knjigu. Ja sam radila neke zanimljive stvari koje možda su bile neuobičajene do tada, pa su me eto izdvojile od ostalih mojih kolega. Najnovije što smo radili je međunarodna razmena obeleživača knjiga. To je projekat koji organizuje Međunarodna asocijacija školskih bibliotekara. Škole se prijave i asocijacija ih spoji sa nekom drugom školom u svetu. I onda učenici prave obeleživače knjiga
obe škole u kojima ja radim, a to su osnovna škola Prota Mateja Nenadović u Brankovini i osnovna škola Nada Purić u Valjevu, su učestvovali u toj razmeni. Razmenjivali smo obeleživače sa školama iz Hrvatske, iz Indije, iz Hong Konga, iz Ukrajine, iz Portugalije. To je deci jako zanimljivo i uvek onda kažu da će taj obeleživač koji su dobili od svog drugara staviti u svoju omiljenu knjigu. To je nekako ono što je meni najdraže bilo od svih aktivnosti koje sam radila. Jako volim svoj posao, iako moram priznati, kada sam upisala studije bibliotekarstva informatike na Filološkom fakultetu, nisam planirala da ostanem. Međutim, moje sjajne profesorke, posebno Aleksandra Vraneš i Gordana Stokić, su me zarazile i opčinile svojim entuzijazmom i kada sam počela da idem kod njih na predavanja i shvatila sam da je to ono čime ja želim da se bavim. Imale su divan pristup prema nama kao studentima i taj pristup ja sada koristim kada radim sa mojih skoro 700 đaka u obe škole. Pokušavam na zanimljiv način da im se približim, pa nekad i to nekom izgleda kao igra, ali nikad nije igra, uvek je to dobro promišljeno. I drago mi je što moja profesija uspeva i što sam ja uspela da zadržim to dete u sebi i da mogu i da se igram i da uživam, i onda je to zaista završi se na najbolji mogući način. Bojana Lalović-Milanović je organizator uglednih tematskih časova, aktivnosti, radionica i nacionalnih i međunarodnih projekata u oblasti bibliotekarstva, kao i koautor seminara trenutno prijavljenog na akreditaciju. Radeći u osnovnim školama kao prvi stručan školski bibliotekar, bila je pokretač ambijentalne nastave, što je za učenike predstavljalo novi vid vaspitne prakse. Dobrom saradnjom sa Centrom za kulturu, lokalnim pozorištem i matičnom bibliotekom Ljubomir Nenadović, njeni učenici su bili posetioci i učesnici brojnih događaja ovih ustanova. Njen doprinos afirmaciji naše profesije može se videti u brojnim prilozima. Kao član Društva školskih bibliotekara Srbije, Bojana na svaki način može biti uzor kolegama. Navedeno je između ostalog u obrazloženju odluke komisije. Kada učitelji od prvog školskog dana usmeravaju decu ka pravim vrednostima, onda i đaci obraduju lepim i humanim gestom koji ih uverava da trud nije uzaludan. Tako su đaci prvaci osnovne škole Sava Kerković iz Ljiga na Međunarodni dan žena obradovali učiteljicu Anu Gošnjić uplatnicom na račun humanitarnog udruženja Nurdor. Da bih vam objasnila o čemu se radi, prvo moram da objasnim kakva je struktura odjeljenja i na čemu mi radimo od septembra do danas. Negujemo humanost, prvenstveno što imamo drugara u odjeljenju sa cerebralnom paralizom za koga smo pravili nekoliko akcija da bi prikupili pomoć što za operaciju, što za sredstva koja su njemu neophodna. Tako da su oni naviknuti od prvog dana da pomažu ne samo materijalno nego i fizički, da sačekaju da pomognu, da povedu i tako dalje. Roditelji su uvek bili uključeni i oni su negde prepoznali moj senzibilitet, što bi rekli. I znali su da bi možda mi neki poklon skupi bio manje drag nego ovo što su oni meni napravili. Oni su, naime, umjesto da skupljaju novac za neki voucher ili parfem ili nešto slično što je, se najčešće sad poklanja učiteljici za 8. mart, oni su taj novac uplatili udruženju Nurdor za decu obolelu od raka i time su me učinili najsrećnijom učiteljicom i ženom na svetu. Tako da, iako su mali, oni su već sad pokazali koliko su veliki ljudi. To je, naravno, uz to su mi svojeručno pravili čestitke u kojima su pisali zašto vole učiteljicu i tu je bilo divnih rečenica, tako da će od mene svi dobiti onako jednu veliku pohvalu za trud. U razredu Ane Gošnjić ima 19 učenika. Ona ističe da veruje u to da je važno da učitelj usmerava decu ka vrednostima koja će ih učiniti boljim ljudima.
Ja čvrsto verujem u to, zato što mi svakodnevno razgovaramo o tome na koje sve načine možemo nekog da usrećimo, obradujemo, kako biramo poklon za nekog kad idemo na rođendan. Mi razgovaramo o raznim stvarima i to je uvek tako u razrednoj nastavi od prvog do četvrtog razreda, mi dosta vremena provodimo sa tom decom, mi smo im drugi roditelji, znate. Tako da verujem, a naravno ne bi moglo ni bez senzibiliteta roditelja, oni su baš onako osluškivali najverovatnije i ono što im deca prenose kod kuće i ono što ja govorim na roditeljskim sastancima, tako da pretpostavljam da su ponukani time bili da okrenu eto ovo i zato je to toliko i odjeknulo jer je neobično humano i možda može da posluži kao primer nekim drugim ljudima na koji način mogu da obraduju nekog. Ja sam, znate, najsrećnija bila na svetu, jer to što oni rastu u dobre ljude je meni najveći poklon koji ja mogu da dobijem od njih. Učiteljica iz Ljiga ukazuje da su i koleginice u osnovnoj školi Sava Kerković iz Ljiga bile oduševljene gestom đaka i roditelja iz njenog razreda, jer, kako kaže, svima je ponekad neprijatno zbog tog utrkivanja ko će učiteljici pokloniti skuplji poklon. Ukoliko bi se sva deca usmeravala na humanost od malih nogu, svakako da bi vremenom mnogi od njih usvojili takvo ponašanje za ceo život. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, hladno vrijeme potrajaće do kraja sedmice, a naredne nedelje konačno nas očekuju prolećne temperature. Promenljivo oblačno i hladno vrijeme uz smenu sunčanih sati i kratkotrajnih pljuskova očekuju se i 10. dana marta u našoj zemlji. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar, najniža temperatura od -5 do 0, najviša od 3 do 6 stepeni. U Valjevu sutra prepodne oblačno, u drugom delu dana sa više sunčanih intervala. Najniža jutarnja temperatura 0, najviša dnevna do 5 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija relativno povoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Izvesna opreznost se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja. U saobraćaju se preporučuje dodatan oprez.